Snimak desetogodišnjeg Jakše Pavlovića sa bežanijske kose, koji daje koš nogom, koji ste upravo videli, u samo par dana obišao je planetu i to zahvaljujući njegovom dedi Nikoli, koji je video podelio na svom Twitter nalogu. Od domaćih i regionalnih portala snimak je stigao i do čuvene američke sportske mreže ESPN, a na svom zvaničnom nalogu objavila ga je i FIBA. Kako je mali Jakša spojio dva omiljena srpska sporta u jedan šut? Rešili smo da pitamo lično mladog golgetera, ali i njegovog dedu, kao i mamu Milicu, koji su danas među nama. E pa, dobro nam došli. Ajde, Jakša, da mi ti kažeš odmah na početku, sad si postao poznat, ili tako? Da. Jel uživaš u slavi? Uživam. A šta se dešava? Kako ti se to sad odrazilo na tvoj, ovako, na svaki tvoj dan? Pa, osjećam se bolje. Jel da? Da. Šta ti kažu drugari? Pa, drugari sa terena, drugari u školi? Pa, pitaju me kako si to uspeo i to je to. A oni sad, jel vežbaju, jel pokušavaju kao i ti? Pa pokušavali su prvih par dana. Al džaba sad, ti si to prvi uradio, sad mogu i da pogode ništa. Da. Dobro, i kažite mi, ko je na kraju krajeva, Milice, ko je taj koji je napravio snimak? Kako je ovo nastalo? Snimak je nastao stvarno spontano, tata je snimio. Oni su bili na tom čuvenom njihovom terenčetu iza zgrade gde su sva deca i Jakša je to pokušavao, nismo ni znali. Tata je naišao, video ga je par puta da je pogodio obruč tablu i kao, čekaj, stani brzo, slučajno, da proba da snimi. Valjda je tri snimka napravio, četvrti je bio ovaj snimak gde je uspeo. I kako ste vi reagovali kad ste videli da to ide, da pregled idu u nebesa? Stvarno smo bili šokirani i dalje smo šokirani. Ovo traje već, ja mislim, dve nedelje od kad je nastao snimak i potpuno je ludilo svaki dan. Se neko oglašava, neko nam piše, pitaju za saglasnost, za objave i tako stiglo je na svetske portale stvarno. E sad, deda je najzaslužniji što je to otišlo, što se kaže, u etar. Vi ste to podelili na Twitteru, a jeste, moram prvo da vas pitam, jeste li videli Jakšu vi ranije da daje ove, kako bi to rekao, slobodne udarice na koš ili zakucavanje šuta? Nismo vežbali tu varijantu sa košem, ali na recimo rukometnom terenu on i braća njegova imaju neku igru gde se šutira pa se dobijaju poeni, određeni broj poena za pogodak u stativu, za prečku ili za raklje ili rašlje, kako se već kaže. Ja kažem rašlje. Tako da gađaju, znači vežbaju preciznost i tamo kad šutira otprilike na svaki treći šut je prečka, recimo. I kad ste okačili, kreću da stižu lajkovi, šerovi, komentari. Da. Je li vas to iznenadilo? Kako ste reagovali? Pa iskreno, ja i uopšte nisam razmišljao na taj način. Ja sam mislio da se pohvalim mojim drugarima sa Twittera, sa kojima se pratim, gde je jedan odmah napisao ovo će biti za par dana viralno. Drugi je opisao njegovu tehniku, šuta, prilaz, šut i tako dalje. To je dobar drugar, jedan sa Twittera i Šapca, koji je rekao za njega sladoled, a za dedu ručak. Tako da, eto, pozvani smo u Šabac. Bio sam iznenađen strašno. Mislim, ja nisam nikad razmišljao na taj način i to je sada već negde oko 17-18 miliona na više tih sajtova pregleda ima. I vi ste pomenuli, dakle, sva tri deteta su vam sportisti? Jesu. Jakša je srednji, imam tri sina. Najstariji se bavi džudom. Jakša trenira u Partizanu već 4 godine u selekciji za 2011. I najmlađi je i on počeo da trenira fudbal, ima 7 godina. I za sada deluje da će i on da bude, kao njegov brat, deluje da je tako talentovan. On je sad u školici fudbala, njegov TC United, a možda će sutra biti kao i brat u Partizanu. Pa koja je to tajna vaše porodice? Mislim da su na mene talentovani. Evo su. Za fudbal su, ja mislim, na mamu talentovani. Šalim se, Jakša je stvarno, prosto je tako rođeno. Ono, od kad je prohodao, lopta je bila njemu u nogama. On sada, kada mi sedimo za ručkom, on radi ovako ispod stola, ima uvek neku loptu, ima u krevetu, ima svuda. I stvarno je tako, eto, to je tako išlo. Mi smo samo odlagali kad će početi da trenira, jer mali je kao. I onda je počeo, ja ne znam, nepunih 5 je imao kad je počeo da trenira u toj školici fudbala. Koliko je godina imaš, Beše? Sad ću 11. septembra. O, pa mašala. I, znači, već treniraš? Kaži mi na kojoj poziciji igraš, gde igraš, u kom klubu, za koga navijaš? Igram na poziciji veznog igrača, treniram u Partizanu i navijam za Partizan. Dobro, jesi li ovo što si pokazao, pokazao si da imaš dobar šut, da bi mogao dobro da centriraš? Je li to nešto što se traži za tvoju poziciju? Da. Da? Vežbaš sa braćom, jesi li si bolji od brata ili je brat bolji? Bolji sam.
Volji si ti? Da. Dobro. A kaži mi, ko ti je omiljeni futbaler? Na koga se ugledaš? Ko želiš, odnosno na koga želiš da zaličiš svojom igrom jednog dana? Neymar. Neymar, je li tako? Da. E, pa odlično. Kažite mi, još jednu stvar moram da vas pitam. Ako ne grešim, vi ste rekli da su sva trojica i odlični đaci, je li tako? Znači, ne sme da se zapostavlja škola. Jel učiš? Da. Učiš? Mora. Škola na prvo mjesto, to da se zna. Najmlađi nije još pošao u školu. On će sad... Da, je baš tako. Uspevamo, ne znam dok ćemo. Jakša će sad u peti razred, ali stvarno je škola važna i stalno se to potencira i oni su obojica odlični i nadam se da će tako nastaviti. Tu sam malo stroga. Je li stroga mama, da? Pa, jest. Za školu. Ali ti dopušta? Da. Dobro, a kaži mi, a deda? Deda tu da popusti? Jest. Dobro. Vi ste zasluženi za ljubav prema Partizanu, tako? Pa da, to je kod nas porodična tradicija i moji pokojni roditelji. Onda jedan naš rođak, on je bio trener košarkaša Partizana, svoje vremeno uzeo prvu titulu prvaka države u košarci Partizanu sa Kićom i Prajom, recimo, u timu. Znači, to je baš onako široka porodična tradicija. Kod nas nema ni jednog zvezdaša. Moja sestra, ja, naša deca, njena i moja, svi smo Partizanovci. I, jel idete na utakmice zajedno? Da. Idemo. Koja je najbolja utakmica koju si gleda uživo? Pa... Partizan Sparta Prag. Partizan Sparta Prag. Koji je rezultat bio? 2-0, valjda. Dobro. Sad te očekuje jedno zanimljivo leto. Biće izgleda ponovo nekih utakmica, da. Znači, idete zajedno utakmice. Biće evropskih utakmica, da. Da. Pa idemo zajedno s tim što on nekad ide sa timom, sa svojom ekipom, sa drugarima. Pa oni budu na onom delu severa uz zapad, a mi budemo na zapad. Tako da, ali tu smo. Šta je ono što pokušavate da ga naučite, da mu prenesete? Koji je neki najvažniji savjet koji ste mu dali? Pa ima jedan savjet koji sam ja njemu dao, šta da uradi recimo pre svake utakmice, ali to je tajna. To je samo on i ja znamo i nikom nismo rekli. A od ostalih savjeta, ono što sam mu rekao, pošto on veoma fino dete, vaspitan je i povučen, ja mu kažem da bude... mora, u futbolu mora da bude malo drzak. Znači da bude, danas se igra tako, futbol se igra telom, igra se oštro, jako i mora i on tako da igra, ako misli da igra. Koje si dedine savete usvojio i prihvatio i da slediš te dedine savete? Pa imamo to što je deda rekao, nešto naše. To znači neće da nam kažeš, ali tako? Dobro, okej. Pa i što je govorio da moram malo oštrije da igram. I govorili su mi i on i tata uvek da idem pravo na gol. Da pokušam što više da šutiram. Da ideš direktno na šut? Da. Dobro. Kaži mi, kako do sada ide tvoja karijera? Jesi li već osvajao ti neke trofeje? Jesi? Jesam. Tako? Kaži mi, šta si sve osvojio? Koji ti najdraži trofej tvoj? Pa 2020. Dragan Mance. Dragan Mance? Da. Znaš ko je bio Dragan Mance? Znam. Da. I jel ti on predstavlja isto tako neku vrstu uzora? Jesi mogao da vidiš, pošto nema baš nešto puno, možda može da se nađe na YouTube-u neke njegove utakmice i golovi, jel da? Pa nisam pokušavao. Da, eto, to ti je moj savjet da pogledaš. Ima tu dobrih golova. Kažite mi, da li vi imate tu vrstu očekivanja ili u tom smislu kako vidite to njegov dalji razvoj i da li biste voljeli da bude futbaler? Volela bi, naravno, što da ne znam da je to njegova ogromna želja. I on je to već pokazao sa svojih nepunih 11 godina. 6 godina treniranja, on se već toliko posvetio tome, toliko odricanje, toliko je posvećen da stvarno bi mi bilo žao da ne bude danas sutra u tome. Idemo ka tome, svi se trudimo, pružamo mu podršku. Stvarno je teško postići tolike treninge i utakmice i vikende i baš se trudimo svi. Dve stvari da mi obećaš. Prvo, da me naučiš da dam ovakav gol koš. I drugo, jednog dana kad budeš igrao finale Lige šampiona, da me zoveš da sedim u loži i da gledam sa uživanjem. Može? Može. Evo ruka. Hvala ti što si bio danas gost. Hvala i vama. Bilo mi je zaista veliko zadovoljstvo. Samo nastavi. Hvala puno što ste nas pozvali. A mi idemo dalje, jer za nešto manje od 2 sata u Kragujevcu počinje 12. Arsenal Fest. Dakle, imate još fore da stignete na početak muzičke fešte, koja će trajati naredna 3 dana. A ko će sve nastupati, čućemo od Maje Bukumirović, koja nam se javlja iz Kragujevca.
Majo, zagrevanje za početak Arsenala je u toku, pa kolika je trenutna temperatura u Kragujevcu? Neki su tropski dani po sredi. Je li takva i festivalska atmosfera? I dani su topli, odnosno danas trenutna je temperatura prema dostupnim podacima negde oko 32 stepena, a Marko, dodatno je podgreva festivalska atmosfera. Kao što si već rekao, za dva sata biće izvanično otvorene kapije festivala i tada će nastupiti band Butch Cassidy. To je naš ovde iz Srbije band, a osim njih, oni zvanično dakle otvaraju festival, a osim njih večeras može publika da prati i koncert Negativa i doktora Neleta Karajlića i Stefana Milenkovića. Oni su svoj spektakl imali u Beogradu. Evo prilike da to vidi i kragujevačka publika i naravno gosti Kragujevca. Inače, kao što si već rekao, festival traje tri dana na tri bine, bit će preko 50 izvođača, a ona zanimljivost koju smo mi danas čuli od organizatora jeste da u Kragujevcu nema slobodnih mesta kada je reč o prenoćištu, dakle o smeštaju, tako da oni koji eventualno sad žele da nešto bukiraju, da nešto rezervišu, sva je prilika da neće moći, ali organizatori imaju naravno i rezervnu varijantu, to je Arsenal koji oni svake godine organizuju Arsenal Camp i to je svojevrsna atrakcija ovog festivala. Najveće interesovanje vlada za sutra uveče, tada nastupa Placebo, malo je karata, kažu organizatori, a posetioci ih mogu kupiti i ovde na tiket štandu večeras. No da ne pričam ja sve, evo šta su nam rekli iz organizacije, da čujemo izjavu PR-ke Arsenal Festa Maje, ja sam zaboravila prezime, ona mi neće zameriti. Evo, tonske probe kreću, sve je spremno. Kapije se otvaraju u 18.30, prvi bend na glavnoj bini će biti u 21 čas, to je Butch Cassidy, on zvanično i otvara festival sa velikom binom. Ono što večeras možemo da čujemo je zanimljiv projekat Neleta Karajlića i Stefana Milenkovića. Pre neki dan je bilo Natašu i to je bilo stvarno, kažu ljudi, jako zanimljivo, tako da to imat ćemo prilike da prvi put nešto vidimo. Posle njih Negativ na nešto manjoj bini, ali isto tako značajno, Sunshine i mnogi, mnogi izvođači. Za ova tri dana imat ćemo 50 izvođača. Možda treba izdvojiti sa DJ bine prvi put jedno veliko ime, to je Ronnie Size. Svakako na ovoj bini veliko i Placebo, gde se misli da će sutra, mislim, već pretpostavljamo da ćemo rasprodati sutrašnji dan, u pitanju je petak, i naravno Tiver Corporation za subotu. Svi se sećate ovog dobrog, sjajnog koncerta u Kragujevcu i ako se to ponovi, bit će fenomenalno. Ali to je teško dostići, jer je bilo sjajan koncert. Hvala Majo, bila je to naša Maja Bukumirović, uživo sa Arsenal Festa. A to je i sve od nas za danas. Sutra vas na ovom mestu od 17.30 čeka moj kolega Filip Vidojević. Ostanite uz Novu, vidimo se.